Tek mi imamo tamo neke rulete. Tražimo sobu s roletama, zato što... Zašto? Zato što treba podignut rolete. Tko bi rekao će nam objasniti? Ko bi rekao? Ko bi? Ko bi ju falit ko? Ne. T. A to je umjetničko ime. Aha, kao slang. Kao slang, kuđi. Ja, znači dogovoriš... Iz kojeg si ti geta? Dogovoriš ko bi rekao. Vidi kako cupka. Jel kažeš tko bi rekao ili ko bi rekao? Tko? Kažem Dino. Kako ti kažeš? Kažem Dino. Inače, znaš kad komentiraš nešto, kao u ko bi rekao. Jel kažeš u ko bi rekao ili u tko bi rekao? Kažem u jebote. Kako sam slatku sobicu dobila, evo napokon smo stigli u hotel. Vani je već mrak, ostavila sam kofer. Imam dva kreveta za mene jednu, znači lijepo ću se naspavati. Dobila sam pogled na, čekajte da vam pokažem, na ovu stranu, znači ovo je tako slatko. Baš je to neki briselski džir. I evo preko puta vidim svima u ove urede. Ali jako mi je drago što sam na ovu stranu. Znači ovako vam izgleda sobica. Mogla bi vam neki kratki home tour ili hotel room tour snimiti. Imam tu neku sliku. Imam veliki ormar. Ovdje za sjest. I sladak WC-ić, kadu. Ko da su znali da volim kade. I evo mene umorne. Idem se spremiti i idemo nešto klopati. Prošla su 2 sata u noći i spremna sam za spavanje jer ustajem za 5 sati i sutra nam je zapravo turbo dan, vidjet ćete šta ćemo sve obići, šta ćemo sve razgledat, šta ćemo raditi, kako ćemo se provest. Jako se veselim, ali sam strašno umorna jer put je stvarno iscrpio. Jedva čekam vidjet Belgiju i provest se ovdje najbolje što znam. Vidimo se ujutro i laku noć. Sada smo u Europskoj komisiji. Mama, uspjela sam. Nas. Meni je lepa, to tak lijepo. Meni je baš to lijepo kad tak sunce piče. Ne, ako želiš za ovo... Kratko da vam se javim. Danas se vraćamo u Zagreb. U 5 idemo prema aerodromu. Malo me uhvatila prehlada jer sam jučer puno previše šetala po Briselu i nisam navikla na ovako niske temperature i na hladnoću. Tako da sam uhvatila neku virozu, prehladu, ne znam, curi mi nos, imam temperaturu i slabo se osjećam.
ukratko mimoza sam. Ali nema veze, bilo mi jako lijepo svejedno, ostala sam sad u hotelu. Tako da oko 5 idemo na aerodrom. Grupa je otišla još pogledati neke stvari i ovim putem želim se zahvaliti odličnoj organizaciji, svim organizatorima, Kseniji, Kreši i Martini što su brinuli za nas, što su nam sve ovo omogućili, puno nas naučili i nadam se da smo mi vama prenijeli neka znanja kroz naše Instagram storije i kroz ovakve videe, tako da vjerujem da ćemo se opet svi naći zajedno kao ekipa, uživala sam sa svima, apsolutno svima, složili su savršenu ekipu i falit će mi svi ljudi, ali sad ću se malo naspavat, odnosno malo ću si prileći odmorit jer već sutra krećem za Sarajevo gdje Fran i Bambi nose Sarajevo Fashion Week, nakon tog putujem dalje, uglavnom jako puno putovanja i očito nisam baš bila spremna, tako da idem se odmorit, napunit baterije, skupit energiju za sve ono što dolazi. Vidimo se u idućem vlogu i puno vam hvala, zapratite me, ostavite komentar, like i vidimo se u idućem videu.